Učesnica elite Maja Marinković napravila je karambol u dnevnoj sobi nakon što je čula šaputanje cimera, a koji su govorili da je rasturila još jednom čoveku odnos sa detetom u spoljnom svetu, misleći na Stanislava Krofaka i njegovu naslednicu. Vi što mislite da ne čujem dobacivanja kad prođem? Grdno se varate, imam ja uši i na leđima i na glavi. Vrlo dobro znate da sam u svaki odnos ušla kao slobodna žena, tako da nisam nikome ništa preotela. Ako je neki muškarac ušao sa mnom u odnos, ušao je odrešenih ruku. Nikome ništa otela nisam i to neka bude svima jasno. Svako zna kako im u spoljnom svetu, kao što je i odgovoran za svoje ponašanje ovde. Ja svakom rekla šta imam i u svaki odnos sam ušla čista srca. Stanislav to zna i ne želim da se pravdam bilo kome. On kad kuće neka rešava šta misli da treba. Nikoga ja ne diram prva, urlala je ona, a svi su ćutali. Inače, tokom emisije Pitanja gledalaca stiglo je pitanje za Maju Marinković koje je nju jako iznerviralo, pa je počela da žestoko bljuje vatu po svojim cimerima. Pitanje za Maju. Da li opet radiš na tome da se obistini ono Mićino da Stanislav ne zna još uvijek sa kim je ušao u vezu? Pitala je voditeljka. Ja sam rekla, veza sa mnom nosi težinu. Nije lako biti u vezi sa Majom Marinković. Ja sam sve svoje greške priznala, ali ti, ako ti neko lupi šamara, naravno da ćeš mu uzvratiti. Ja nisam Stanislavu ništa naštetila. Nećemo više imati odnose i to je to. Ja nisam ograničena devojke i ovo je poniženje mene, što je njegova porodica rekla. Odbrusila je Maja.